A proglas je večeras u Šapcu. Potpisalo ga je 180.000 ljudi. O tome ćete i večeras čuti u našem dnevniku, za razliku od RTS-a i Prve, na kojima je proglas za sve vreme kampanje dobio tačno 0 sekundi. Dok je na Pinku i B92 predstavljen izuzetno negativno, a na Happy-u samo negativno, kako je danas objavio Biro za društvena istraživanja. Čega se plaše u medijima i u vlasti kad proglas proziva samo na izlazak na izbore i smenjivost vlasti radi konačne odgovornosti iste, taj odgovor nećemo dobiti, ali će nam Đorđe Mijailović reći šta je građane u Šapcu večera zanimalo i šta su poručili učesnici tribine. Đorđe, izvoli. Pa, zanimalo, ali one Šapčane koji prate Novu i N1, sve one Šapčane koji prate lokalne medije, oni nisu imali pojma da se večeras nešto dešava u Šapcu, niti da taj proglas i tribina dolaze u naš grad. Većina njih ne zna čak ni o čemu se radi. Oni koji su prošli gradskim šetalištem i videli da se nešto dešava, zaustavili su se, pogledali, pitali šta se to dešava, saslušali govornike i okrenuli se dalje i otišli. Da li su nešto čuli, ostaje da se vidi 17. decembra. Šta su poručili govornici večerašnje tribine? Pa kažu da je njihov cilj da negde pokažu građanima da kada dođu 17. decembra iza paravana imaju to svoje pravo da zaokruže po svojoj savesti onako kako oni misle da treba. Pričali su dakle o svemu onom što nas prethodnu deceniju okružuje i zbog čega su bitne promene u Srbiji, ali i u gradovima širom Srbije. Takođe, govornici su poručili da im je drago što su večeras došli baš u Šabac, koji je pre samo nekoliko godina odolevao pritiscima lokalne republičke vlasti i da je u Šabcu jedino moglo se čuti neko drugačije mišljenje. Ja sam razgovarao i sa sugrađanima, ali sam i pažljivo slušao šta su imali da poruče govornici Sabine. Sugrađani kažu da je jako bitno obavestiti sve one koji ne prate dovoljno medije da 17. decembra imaju mogućnost da nešto promene u svom životu. Ono što sam još uspeo da saznam jeste da dosta građana nije još uvek upoznato sa tim ko to i na kojim izborima se kandiduje. Dosta tu ima zbunjujućih poruka, nije baš jasno ni biračima da li su u toku predsednički ili parlamentarni izbori, takođe im nije jasno ni baš ko se sve kandidovao na lokalnim izborima. Ono što sam ja primetio večeras na tribini proglasa jeste da se skoro celokupna opozicija u Šapcu, koja nije pre početka kampanje mogla da se dogovori da svi stanu na jednu listu, je večeras su došli da podrže proglas. Kažu, to je nadstranačka organizacija i nešto što se građanima mora ponuditi kako bi bili upoznati sa situacijom u Srbiji i kako bi se u što većem broju izašlo na izbore. Ja sam razgovarao sa sugrađanima, ali i snimio ono što su pričali na Bini, pa gledam u nastavku šta su to poručili. Naravno, treba probuditi sve abstinente i treba svi da izađu i da ispune svoju građansku dužnost i da glasaju. A čekam da se desi neke promene jer ovo je kraj. U čega ste došli večeras? Da podržim proglas i da se borim. Prepoznali smo da je ovo negde Srbija koja je intelektualno dovoljno zrela da napravi neke promene u zemlji. Ovo je neodrživo stanje u smislu nasilja kojem smo svi podvrgnuti. Mislim da svaki put kad mislim da ne može da bude više, vidim nešto što me u to razuveri. Znači, ako razgovaramo o ogoljenom nasilju na televiziji u prisustvu malog deteta, šta uopšte više treba da kažemo? Iako je ta isti televizor sa takvom temom uključen da druga deca mogu da slušaju o najgnusnijim detaljima nekih zločina, nešto nije u redu sa nama. Snaga proglasa je u tome što su to sve ljudi kao što smo vi i ja, moje kolege iz proglasa, koje žele da žive u normalnoj zemlji, koje žele da se pokrene jedna lavina savesti, jedna lavina razmišljenja o tome u kakvom društvu želimo da živimo. A sa druge strane, niko od nas, ni mi, ni vi, ne želimo da učestvujemo u izvršnoj vlasti, ne želimo da se bavimo stranačkom politikom,
Samo smo zabrinuti za zemlju u kojoj živimo i samo želimo da razmišljamo o svojoj sadašnjosti, budućnosti, o budućnosti svoje dece. Na prethodnim izborima izlaznost je bila oko 58%. Od tih 58% koji su izašli, 44% je glasalo za vladajuću stranku. Što znači da je od svih birača svaki četvrti glasao za ovu vlast. Ja vas pitam, da li je normalno da sva vlast bude u rukama jedne partije, jednog čoveka za koje tek svaki četvrti glasao? Pa čak i da su ti izbori bili potpuno fair i pošteni, a znamo da nisu i znamo da su mnogi na te izbore izašli zato što su bili ucenjeni, pritisnuti ili su glasovi bili potkupljeni. I zato je važno da se na izbore u nedelju izađe.